to je jedino što možemo da rećemo da ćemo se borimo. Ekipa je malo se konsolidovala posle tri nerešena rezultata. Videli ste da je igra znatno poboljšana, da smo stvorili veliki broj šansi na poslednju utakmicu, reći da će nadam se realizacija biti puno bolja i da ćemo sa ovom pobedom i pobedom na strani vezati, uspjeti da vežemo par dobrih rezultata kako bi se približili vodećoj ekipi i pokušati da ostvarimo cilj koji je bio zacrtan letos, a to je uzeti više ranga.